Koje ćemo da odam? Toga. Primi se, drži se za mene. Ajde. Daj koji voli. Daj mu rakiju pripremi je! Rakiju! Daj. Izvadi Drža, te smrti. Antibiotike. Ajde. Ajmo. Čekaj, pokaži ga. Evo ga. Čekaj, lagano. Evo ga, tu je bio. Više ne bu zubi čvila došla. Primi ga. Ajde. Majko moj jelena. I alat nazad. Evo, sve tu. Sve tu. Više ne bu zubi švila došla. Bravo. Od mene bude zajebao, da. Ajde sad pokaži rupu. Daj rakiju, oj. Da, dezinfekcija. Sad ga moraš staviti pod jastuk da dođe zubi švila. Praznina. Ja je moja šupljina, evo. Ajde. Dobro, jesam, čekaj.